Jel ti srce puno? Kad ti uđeš u... Ne, kad ti uđeš u igru arena, neko? Ma nije bitno, naravno. Svi kad uđemo, to je najvažnije, smo osvojili ovo da bi išli na turnir tamo. U Rio, naravno, to bude išao. Dobro. I svi smo srećni i ne treba nikog odvajati. Naravno, da ti kažem nešto, čula sam da si srce tima da komentariš. Dobro, svi smo mi, kako zove, srce tima, ne bi ja sebe da obajam od moje ekipe. Zašto si tako skroman?